Poštovani gledalci, dobro veče i dobrodošli. Jeste dan duplog programa Euroligi, igraju i Zvezda i Partizan, direktni prenos Sport klubu. Jeste dan sa milion mečeva na svetskom prvenstvu, ali danas kreće Feniks trofej, prvo kola i istorijska prva utakmica Miljakovca u Evropi. Protivnik je osnivač ovog takmičenja Brera iz Milana i pratit ćemo kako se Miljakovac nalazi u Evrokupu. Imam gosta, imam domaćina, imam kolegu komentatora, Vasilije Dedević, inače igrač Miljakovca koji će danas praviti društvo. Dobroveče. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Evo, jesi uzbuđen, ovo je nešto za klub koji postoji manje od dve godine, zaista jedan gigantski korak, ne napred, nego korak u stratosferu. Tako je, dugo smo očekivali ovaj dan, zaista, odbrojavali smo dane, odbrojavali smo sitno, na kraju čak i sate. Velika je ova stvar za nas, pogotovo, eto, kao što si rekao, samo dve godine postojanja, već smo u Evropi. Ono što očekujem večeras, stvarno bih želeo da ovaj ambijent u kome mi kao amaterski igrači stvarno nismo naviknuti, da ih to ne pojede, što se kaže, već da im samo da dodatni stimulans i da ostvare dobar rezultat, a to je pobjeda. Evo imamo timove pre svega Brere, od njih je sve počelo, malo ćemo pričati posle samo takmičenju. Čakre na golu, Kardani, Brena, centralni bekovi, Berenati, Abraham po krilima, Luigi, Song, Ko Aboje Lata na sredini, napad Reni Aldair, Francesco Marchetti i Vitor Ugo. Sastav domaćih, hoćeš ti? Pa na golu je Branko Ninoslav Jovanović, bekovi su Nikola Nešić po desnoj strani, Luka Manić po levoj, štoperi su Stefan Zdravković i Nikola Tašić, zadnji vezni Filip Ranković i Đorđe Tomić, ispred njih će delovati Aleksa Dimitrov, krila su Ilija Petković i Kosta Igić i u samom špicu će biti Nikola Kalinović. Nekako, za ljudi koji prate Miljakovaca, puno ljudi prate Miljakovac, ima dosta promjena s obzirom na povređene i na neke druge stvari. Danas jedna ovako eksperimentalna formacija sa puno veznih igrača koji igraju na raznim mestima, ali što da ne? Pa zaista, tokom polusezone kao da nas je neko proklao, stvarno nismo imali sreće, bilo je tu stvarno nekih teških povreda od ligamenata, kolena pa nadalje, neki igrači su odvojeni na duže vreme, pogotovo smo sakaćeni u odbrambenom delu tima, tako da danas maltene mi ni jednog klasičnog štopera nemamo, sve je stvar improvizacije, međutim mislim da će momci koji su na terenu da će to izneti na najbolji mogući način. Na klupama su Petar Vuk Novaković, s druge strane je Marko Niketi, dva ambiciozna mlada trenera. Ok, trener Miljakovca, kad kažeš mlad, on spušta tu lestvicu skroz, sa obzirom da je dalje tineđer, mislim da još nema 20 godina ko nije napunio među vremenom. Napunio je, mada kada je seo na klupu, još nije imao, da, on je 2001. godište, radi se o jednom posvećenom momku vrednom koji stvarno vidi se da razume fudbal, da voli fudbal i ljudima bude čudno kada čuju da je trener neko ko jelte malte nešto se kaže klinac, međutim mi ga svi zaista poštujemo, imamo jedan uzajaman odnos, trudimo se da slušamo njegove zamisli sprovedemo uvek na teren, mislim da je spremio utakmicu na najbolji način i vidjet ćemo kako će to sve izgledati. Pokušavaju Italijani, faul napravljen tu na 30 metara od gola. Prekršaj je napravio Ilija Petković. S obzirom na silne povrede, danas puno igrača van svojih pozicija. S obzirom da ovo zaista amaterski rang futbala, beton liga, zaista treba imati razumevanje na to koji situaciji se nalaze i vremenski uslovi su ovakvi kakvi jesu, ne baš prijateljski za utakmice. Prva lopta koja ide u 16 metara, šut sa nekih 17 metara, lopta je nezgodno odskočila i drugi minut vodi Brera protiv Miljakovca. Vrlo lep udarac, nameštao se dugo, malo je kasnije ovaj blok i prvi gol na meču je postigao Osman Sonko. Vrlo lep udarac. Vidjeli smo nešto slično na svetskom prvenstvu, sačekao je Sonko u loptu i pogodio izuzetno. Početak kakav nismo želeli i očekivali, međutim, eto, nadam se da će ovo što je manje moguće uticati na naše samopouzdanje. Momci moraju da dignu glave gore, nema šta, dešava se. Malo je kasna reakcija, evo, videli smo baš kad se vratio iz napada, nisam ni vidio ko je bio, ali dobro.
neke stvari će se popraviti definitivno. Lopta nazad za golmana Jovanovića. Međuopštinska liga je Miljakovac, osmi rang takmičenja je Brera. Oni sami kažu da su treći najjači tim Milana, tako da možda treba da se gleda iz tog ugla. Možda ne najjači, ali svakako da, sebe nazivaju trećim timom Milana i ono što je zanimljivo, igraju na legendarnom stadionu gde je tokom svoje istorije i Milan igrao, odnosno Inter igrao svoje mečeve. Evo prilike da se ubaci malo sporija reakcija. Ne znam kako vidite ove brojeve na belim dresovima, ja ne vidim nikako. Gori blenda, ali rešit ćemo valjda to nekom trenutku. Malo brzo opleto, ali dobra pozicija, već dva puta situacija po levoj strani da se napravi nešto više. Probao je sada loptu da ubaci Aleksa Dimitrov, ali nije uspelo ovoga puta. Gde vidi šansu Miljakovca danas? Pričali smo i pre utakmice o tome i šta bi volio da istakneš kao nešto što je adut Miljakovca na ovom meču? Pa svakako mislim da ćemo najviše problema praviti preko krila. To su dakle Petković i Kosta Igić koji su njih dvojica uz Filipa Rankovića svakako najkreativniji igrači u ekipi i momci koji prave razliku na nivou fudbala na kojem se mi takmičimo, tako da najviše očekujem od njih. Možda bitno je reći, s obzirom da Miljakovac nema svoj stadion još, da je Voždovac izašao u susret i omogućio da se ovaj objekat koristi, prvoligaški objekat za utakmicu u Evropi, zaista svaka čast Voždovcu, kao i mnogim drugim ljudima koji su pomogli da se ova utakmica desi, da se na ovom nivou i održi takmičenje. Ofsajd je bio. Malo što tiče godina, nekoliko mlađih igrača u sastavu Brere, Sonko ima 23, Sonko koji je dao gol, 24 ima Remi Aldair koji igra u pokrilu, Francesco Marchetti drugo krilo ima 24, ima nekoliko veterana, centralni bekar Dani 34, Vitor Ugo 36, ali jedan zanimljiv tim, puno izbjeglica koji su došli i dobili papire pre svega i mogu da žive normalno, za razliku od drugih manje srećnih i da učestvuju u životu u Italiji, plus neki bivši robijaši koji su rehabilitovani, koji žive dalje. Jedan od dva velika zatvora u Milano je opera, odatle regrutuju talente. Tako je to isto zanimljivo za Breru i uopšte za njihovo angažovanje u društveno bitnim stvarima. Oduzeta lopta, vrlo lepo, evo pas, fina lopta napred, malo jača, klizav je teren. Prva lopta koju je Petković poslao napred, vrlo lepo se snašao u ovoj situaciji. Istako si Petković jednog od aduta danas i evo kako to izgleda. Takođe da napomenem da je velika šteta što danas ne igra Filip Filipović, inače prvi naš špic, momak koji je bio standardan starter u gotovo svim utakmicama do sada. Međutim, nažalost, povredio se u, da kažem, najgore mogućem momentu sada kada bi bila nagrada i njemu kao i svim drugima da se nađe na terenu. Međutim, nadam se da će biti spreman za duel protiv Skjolda sledeće srede. Eto, htio sam da pričamo nešto o grupama. Ima tri grupe sa po tri ekipe. Ovo je grupa C, Brera, Skjold i Miljakovac. U prvoj grupi one koji brani titulu, United of Manchester, Cuenca i Beveren. U B grupi Prag, Raptors, Dragons i DVS. Čudan sistem takmičenja, s obzirom da nisu htjeli da bude kao prošli put, a da mora da bude Final Four, a da neki koji su bili prošli put u grupi ne budu sada, a da ne može da bude Miljakovac United of Manchester zbog toga što se vize teško dobijaju, puno komplikacija. Na kraju napravlja neki kompromis. Taj Skjold meč se igra sledeće nedelje direktno prenosa sport klubu. Tako je, grupa možda i najzvučnija sigurno ako bismo gledali po imenima United of Manchester, tim koji brani titulu osvojenu u prvom izdanju Phoenix trofeja. Klub koji se takmiče u sedmom rangu engleskog futbala i zaista su silovito ušli u odbranu trofeja, savladali su Beveren 4-1, onako poprilično rutinski Beveren koji je u svojoj istoriji dva puta bio šampion Belgije, tako da jedno takmičenje koje je stvarno skuplja ozbiljna imena koja su nekad zaista igrala na visokom nivou. Opet imao loptu Petković, ovoga puta malo je bio ovde pa dekoncentrisan Sonko i napravio je faul, Maltene već uzeo loptu, ali evo prve prilike se ubaci loptu u 16. i da vidimo kako Miljakovac stoji sa prekidima protiv današnjeg rivala. Tako je, Dimitrov će izvesti loptu
baš pre nekoliko kola na gostovanju Jakovo dao je jedan fantastičan gol isto iz slobodnjaka sa jedno 30 metara. Pa eto. Evo leva noga i ide lopta, nije nešto bio srećan sve vreme Dimitru dok se nameštao da šutira. Ali dobro, ovo je prvi pokušaj, bez opasnosti po gol Joa Mansura Čakre. Pa ušli su malo stegnuto u meč, mada možda to i očekivano. Mi stvarno nismo navikli da igramo u ovakvom ambijentu, na ovakvom prvoligaškom stadionu. Sve ovo nešto novo za nas, mada nadam se da će što pre, da će momci da se opuste i da zaigraju najbolje što mogu. Lepo spuštena lopta na sredinu, još jedan Dimitrov. Nazad lopta za Tomića. I još jednom u zadnji red, tu danas igra Nikola Tašić. Inače, standardi desni bek, a zbog problema s bekovima, s igračima po levoj strani, Luka Manić igra po levom krilu, ali Luka Manić je školovan futbaler, prošao je Partizanovu školu i znaći će se na bilo kom mestu. Inače, najmlađi naš igrač, mama koji je 2010. Ima nekoliko igrača koji su prošli škole prvoligaških timova i koji su igrali, evo, na primjer, Kosta Igić, njega se baš seća da sam gledao u dresu Čukaričkog, tako da... Tako je, nastupao je posle kasnije za Partizan, a onda i za Voždovac u Omladinskoj ligi Srbije. Onda je napravio jednu pauzu i evo, na leto si je rešio da dođe i da zaigra u Miljakovac. Glavni sudija je Jordan Ignjatović, pomoćnici Dimitrije Poznanović i Aleksandar Tomić. Naša koleginica Maja Todić je na stadionu. Maja Todić, veliki motivator uz gospodina Simića da se ovo uopšte dešava na sport klubu i da učestvujemo u ovoj akciji. Bravo Majo, bravo Jovane. Sonko izgleda stvarno dominantno na sredini, ne samo što je dao gol, oduzeta lopta, Nešić napred. Fina kontrola lopte, mada malo duže zadržavanje, još idem na stranu, još idemo za Nešića, Nešić ima dobar centar šut. Nalo sam ga ovde, izbak suzirao samo ovu situaciju, začekat ću sledeći put. Opet kiša je padala sve vreme i stala je malo pre početka utakmice i treba se navići na to. Dobra reakcija i na vreme otklonjena opasnost. Izbacio je loptu Jovanović. Sonko. Sonko izgleda kod ima 1,95 m i 1,95 kilo mišića. Ne znam kako tebi izgleda. Pa za sad igrač koji se najviše istakao kod njih, zasigurno. Sigurno će neko viknuti s tribina, Terziću reaguje, ali da sačekamo malo ipak. Evo jedna prokušaj se promeni strana. Nije loše, ali na vreme se zatvara i uzima se lopta. Rutinski Nešić ovo odrađuje. Šteta za onaj gol u drugom minutu, malo su bili impresionirani igrači Miljakovca cijelim ambijentom i situacijom. Sada već mnogo drugačija situacija, ravnopravna utakmica. Možda treba istaći da je prvi trener Brere, kada je osnovan klub, bio Walter Zenga, pa eto, i to je zanimljivost kao zanimljivost, i ambicije su bile vrhunske, sad su malo pale, ali se bave ovim društveno korisno sportskim radom i tako nadoknađuju ambicije i gazde kluba i uopšte... Tako je, u svojoj prvoj takmičarskoj sezoni oni su nastupali u seriji D, međutim nisu uspeli da opstanu i od tada mislim da se više nisu vraćali u taj rang takmičenja. Tavore tu... Neki šesti, sedmi rang. Trapova intervencija, oduzeta lopta, fino na stranu, ali siran offside. Ne vidi se gde je bio u ovoj situaciji, mi ga svakako ne vidimo gde se nalazi, sada pomoćni sudija je gledao, sirana je nedozvoljena pozicija Petkoviću. Još jedna zanimljiva za ovu utakmicu je da gosti imaju samo trojicu rezervnih igrača, što nije bila namera, nije bila ideja. Došla je velika ekspedicija iz Milana, preko Zagreba su došli. Međutim, jedan od igrača koji iz Jermenije sa boravišnom vizom za Italiju ne može da putuje van EU i o to su mu saopštili na aerodromu, zamislite. A ovaj drugi je već jedna posebna priča kao neko šarkaš iz Eurolige što za malo odigra protiv Zvezde. On je mislio da je Srbija u EU pa je došao sa ličnom kartom pa su ga vratili, tako da... Čovek se uči dok je živ. Tako da samo trojica na klupi, to isto može da bude zanimljivo. S obzirom koliko je zahtevno danas igrati na ova 2-3 stepena koliko ima uopšte.
Nadam se da ovo loše vreme nije demoralisalo gledalce koji su planirali da dođu, mada koliko vidim, u pristojna cifra ljudi na tribini. No, apsolutno. Trebalo je nas dvojice da budemo na tribinama i da komentarišemo odavde. Nismo, mi smo u studiju 6 sport kluba, ali tehnički uslovi nisu bili odgovarajući. Biće. Hvala još jednom Obaren Sonko. S obzirom da ima 9 timova i 3 grupe, 3 najbolja tima iz svake grupe, plus najbolji drugoplasirani idu na taj Final Four, tako da je cilj biti prvi u grupi ako je moguće, ako ne, biti najbolji drugi. Posle ove prve dve utakmice, na proleće se nastavlja takmičenje da bi sve bilo spremno za jun-jul, kada će se igrati taj Final Four, kada ćemo i dobiti drugog pobednika Phoenix trofeja ili će odbraniti svoj trofej. United of Manchester, koji imajući ima veliku podršku u Srbiji, zaista, taj protest pred familije Glazer je globalna stvar, pa tako i u Srbiji United of Manchester ima veliku podršku. Fino, ostavljena lopta, ali ovo je pročitao rutinski gospodin Reni Aldair. Viču sa klupe da malo više izlaze, da ne čekaju na polovini svoje igrače i to je dobra ideja, definitivno. Nisu pretredno brzi gosti za sada. Ostaje lopta. Pokušat će Kalinović. Prebacio na levu, dosta dobra pozicija. Kako nije ušlo ovo? Najbolji napad domaćih. Kalinović velemajstorski je uspeo da prođe i da šutira dosta dobro iz teške pozicije. Ali golman bravorozno brani. Levom rukom skinuo loptu Joao Mansur i bit će korner. Prva šansa na utakmici za Miljakovac. Kalinović koji je sa samo 17 godina debitovao za seniorski tim Voždovca, gde je proveo skoro 3 godine. Šteta zaista. Mada evo pokušat će Dimitrov. Loša procena sada Čakre, malo jača lopta, ne baš sigurna intervencija i golmana i dosta loše postavljeni igrači u petercu. Statični svi, ovo je moglo da bude bolje za Miljakovac. Ali eto, taj korner može da bude bitna stvar. Nešto se dešava, sudija je prekinuo igru, samo da vidimo šta. Ništa, lopta nije mirovala. S ovim dugačkim loptima, čini mi se, nijedni i drugi baš nisu imali neke sreće izbacivanjem na krilo. Ovo sada velika greška. Ovo je bila strašno loša ideja. Jedan rutinski završetak akcije. Taman kad su spostili ravnotežu i napravili veliku šansu, poklon Jovanovića i taj poklon vrlo lepo i lako iskorišćen i velikih 0-2. Ok, greške se dešavaju i nema tu šta da se priča. Naučit će se nešto iz ove situacije, ali moralo je da bude mnogo, mnogo bolje. Nije teren za ovakve stvari. Skupa greškama, da ima zaista još dosta vremena. Mislim da je najbitnije da momci izađe iz grča, jer iz jedine ove dve situacije ne vidim šta su uz to specijalno pokazali gosti. Ne mislim da su nešto preterano kvalitetni, samo jednostavno momci su previše u grču. Mada dobro, ima vremena. Mislim da je Marketi dao gol. Još jednom Sonko. Čekuje loptu tamo Vitor Ugo, ipak na levu stranu. Zaleteo se puno Nešić i još jedan dobar napad ekipe Brere. Potone malo tim kad primi gol ovakav i sad malo treba da se napravi odnos prema tome, nekako da se resetuju svi. Ovo je jedna neprijatna situacija. Thank you.
jedan sporiji tempo utakmicama, da svakako nešto što više odgovara gostima, pogotovo što su rano došli do velike prednosti. Sada Tašić pokušava, iznosi loptu. Vraća Manić, stalno se klupe teraju igrače napred, sada nije jednostavno ni to sa ovim rezultatom, ali ne sme da menja svoj stil igre Miljakovac. Jednostavno, napravili su šansu, napravit će i drugu. Svi mi znamo da je 2-0 najkomplikovaniji rezultat. Jedan netačan pas za Kalinovića. Vraća loptu Luis Abraham. Luigi je probao netačno i od njega. Čekuje loptu na desnoj strani Marketi. Vratit će u igru Manić. Dobra dijagonala ka Nešiću, mada loš pas. Gosti su ponovo oduzeli loptu. Zaista Sonko deluje ovako vrlo dominantno na terenu. Mislim da mu odgovara i to što je ovako spor tempo igre i onda ova njegova tromost nije toliki problem, a u duel igri zaista bez greške i svaki duel je dobio do sada. Evo oduzete lopte Ranković. Dodaje za Igića. Fino je ovo odradio Igić. Nije bilo baš puno lopti za Igića na početku utakmice ovih prvih 15 minuta, nažalost. Ispucava Jovanović. Nešić. Iznosi loptu kapitan Kardani. Gospodin Kardani je arhitekta u stvarnom životu. Stiže Manić da pokrije, bit će korner za goste. Ono što bih istakao kao manu našeg tima, da slabije branimo prekid, mada ni gosti nisu nešto naročito visoki. Ali ima bar dvojica, čini mi se, preko 1,90 m, a ne samo što su preko 1,90 m, nego su i u skoku dobri. Ovo može da bude zanimljivo, s obzirom na te probleme u sastavljanju odbrane, da vidimo kako će to da se brani. Da nisu očekivali ovako loptu. Jonathan Luigi. Luigi, prati ga Igić. Dobra reakcija Igića. E, sad treba da dođe lopta, da. Prilazi da pomogne i Kari Mabo. Niko nije zakačio loptu i evo prilike da se otvori leva strana. Šteta. Dobra situacija, opet malo nervoze, utiče da nešto što bi moralo da bude bez problema ne uspe. Pokušali su Kalinović i Petković da kombinuju. Uzeo loptu Sonko. I odmah napred ide Luigi. Luigi je neko korpulentan i nema baš neki veliki radijus kretanja, retko napušta ovaj krug, ali to što zna, to da loptu očigledno zna vrlo dobro, tako da ga puštaju da se smiri i da sačeka loptu za sebe. Još jednom Kardani, greši Kardani, dobar pritisak, oduzeta lopta, netačan pas još jednom. Samo kad bi se ova nervoza smirila malo, puno lakih pasova koji su otišli u aut. Činilo se u jednom momentu pri rezultatu 0-1 da Miljakovac polako preuzima. Imali su veći posjed, međutim ta greška je opet dovela do toga da Brera sada pomalo rutinski kontroliše dešavanja na terenu. Naši momci i dalje ne mogu više dobrih pasova da sastave. Moraće psihološki da se izdignu, nešto će morati da se menja. Lepo po levoj strani igraju Italijani, ali odlična reakcija sada i oduzeta lopta. Opet dobar Nešić u duelu. Evo lopta najzad za Igića. Igić, mislim da čak nije bila ni loša ideja, ali opet nema komunikacije između igrača Miljakovca. Sada dobra lopta, nije bilo ofsajda.
tu je Manić, do sada dobar, jedan na jedan u svakoj situaciji, dobro postavljen i ovoga puta, bezopasan centaršut, uzeo loptu Tomić. Tomić pa Nešić. Santo Mariji, Benenati po desnoj strani, nije prošlo njegove dodavanje. Lopta stiže do Petkovića. Mora neko da pomogne, nije Petković, pardon, nego Dimitrov. Mora neko da pomogne, ali Dimitrov pomoć nije potrebna, sam je rešio ovu situaciju. Nije prošla lopta koju je poslao Đorđe Tomić još jednom i opet Kardani. Ubacuje se Kardani, rešava prvog. Mislim da je offside, ali da vidimo šta će da bude. Čizicer i rutinski gol, da vidimo, nema offside-a, 0-3 od 23. minuta. Mislim da mora da bude faul. Ne znam zbog čega tamo na krilu nije napravljen faul, već kada je Kardani tako lako prošao. Ova realizacija je bila šmekerska i lepa. Malo su stali igrači Miljakovca, mislili su valjda da će biti offside, ali nije njihovo da se sudi. Gol je dao Karim Abo, 0-3 od 23. minuta. Odličan prodor, odlično izbacivanje i ovde mora da bude faul. Mora da bude faul, ostaje ovde Zdravković na krilu. Kardani se ubacio, nije smeo da ovo završi ovako. Kapiten ima 34 godine i jednostavno ne može da istrči 70 metara i da centrira. To je nedopustivo. Vrlo lep gol na kraju. Takođe, na usporenu snimku, reklo bi se da ofsajda ipak nije bilo, sve je čisto. Nezahvalna situacija, nadam se, eto, opet mislim da još nije kasno da se stvari promene, međutim, vidjet ćemo. Ja sam dobio neke korekcije sa timovima, zamenili su brojeve Karim Abo i Viktor Ugo, ali ovde je potpisan da je Viktor Ugo Cruz de Souza strelac, on sada nosi 15, ostavit ćemo tu misteriju da razrešimo kasnije. Loptu ima Kardani. Najzad malo oštrije na sredini, oduzeta lopta, odličan start, da vidimo šta može da se napravi. Lepa finta i pa drugi najbolji napad danas na utakmici. Filip Ranković je sve sam uradio. Kalinović. Imao je Kostu Igića na po desnoj strani, možda je mogao da ga proigram, a da... Moram da priznam da Kosta Igiću daju svaku šestu loptu kada stoji sam na strani, ali nema namere, očigledno je malo utakmica uticala da svi hoće da završe sami. Sve je bilo lepo što je uradio Kalinović. Pa sigurno da se nervoza uvukla u naše redove, to je evidentno. Međutim, u jednom momentu će morati to da prestane, jer... Postoje realna mogućnost da se ovde doživi rezultatski debakl. Dobra utakmica u Evropi za tim iz Beton Lige. Ne kažem da je važno učestvovati, ali ovo je iskustvo. Ovo je prvi meč i neke stvari će da se nauče. Opet malo sporije na sredini, opet malo bez koncentracije. Vratio je loptu Luigi. Pa Kardani. Nekako, posle žreba, utisak je bio da je Brera sebi namestila protivnike u grupi da prođe rutinski, nas, amatera koji gledamo sa strane. Sad, posle ove partije, čini se da je Brera jedan baš izuzetno jak tim za ovu konkurenciju. Ajde malo da pričamo o opštoj ideji za Phoenix Trophy. Sve su amaterski klubovi, svi klubovi koji, pored toga što se bave futbolom, aktivni su u društvenim stvarima, pitanjima, u lokalnim zajednicama, koji prave neku razliku raznim akcijama koje animiraju sve slojeve društva i to je ključna stvar pored sporta, da čine ono što je sport plus, ono što je više od toga i to je cela ideja koja je potekla od Brere i njihovog predsednika, da se napravi jedna fudbalsko-društveno korisna akcija. Tako je, svrha ovog takmičenja je da se razvije mreža prijateljstva između svih učesnika. Jedan od ciljeva svakako je promocija amaterskog sporta kao najmasovnijeg
Također naš predsjednik našeg kluba Jovan Simić je prvi došao na tu ideju da se osnuje nešto pod nazivom Beton Superliga, što bi trebalo da bude pandan UEFA-inoj Superligi, međutim ta ideja... Ironično tumačenje UEFA-ine Superlige, Superliga sa smislom. Odličan šut, evo broj 3 danas. Međutim, to je sve ostalo na nivou društvenih mreža, međutim, eto, ljudi iz Italije su odlučili da to stvarno sprovedu nešto sličnog formata i evo imamo to što imamo, zaista jedno lepo takmičenje. Divan šut Kalinovića. Klinović je namestio nogu, ovo je treći udarac, najbolji do sada i malo jednostavnije se odigrao napad u Miljakovac. Na prvu stativu nije stigao do lopte, nažalost, Zdravković i neće biti korner. Također, gost ovogodišnjeg žreba je bio legendarni Goran Pandev, koji je prilikom izvlačenja Ceduljica, kada je izvukao ime Miljakovac, poželao nam je mnogo sreće i zanimljive mečeve. Ti znaš da mi prenosim iznenadnju nedelju Akademiju Pandev ekskluziv na kanalima Sport kluba. Moj kolega Lazar Jovanović je dobar prijatelj sa celom porodicom Pandev. Svaki put se čuju oko sastavi, oko svega. Akademija Pandev, svaka čast. Mislim, to povezivanje zaista i na najnižem nivou i za one koji su afirmisani, koji imaju bolju infrastrukturu, je jako bitno, zaista. I ovo što radi i Miljakovac i gospodin Simić kroz svoje akcije, akcije kluba. Evo, samo ove godine ta akcija koja bi trebalo da služi da pre svega skrene pažnju na rak testisa, na to što se dešava u sportu. Samo ove godine ja znam za bar petoricu fudbalera iz prvih liga koji su pauzirali duže, kraće, srednje i dugačko vreme zbog raka testisa. Evo, Aler i dalje mora na još jednu operaciju. On je zaista neverovatan igrač i čovek i borba je teška. Imao sam priliku dok sam radio Nemačke Bundesliga, utakmice, dvojice igrača su se vratili relativno brzo, posle par meseci, dali su golove obojice na prvoj utakmici po povratku. Ovaci su doživjeli na terenu i nekako rak je nešto što čim se živi, s čim čovjek ne može da se navikne, ali ta svest da se to dešava svima, pa i vrhunskim sportistima, mislim da je bitno da niko nije pošteđen stvari od kojih pati ceo svet, obični ljudi. Kada pričamo o raku testisa, pogotovo kod njega je važna ta prevencija, odnosno rano otkrivanje, i naša akcija je baš imala za cilj da mladim ljudima koji su inače najpogođeniji tom bolešću, da ih navede na to razmišljanje i promenu te svesti. Mislim da smo tome uspjeli, kampanja je postala zaista viralna. Svi su videli zaista i svi su reagovali i svi su zaista bili afirmativni prema tome što se desilo. Vrlo lepa reakcija Manića. Dok mi pričamo o uvodu, mislim da pomažemo Miljakovcu da malo izađe iz one krize u kojoj su bili, da igra brže i da igra jednostavnije. Što čini mi se ključ za ovakvog rivala koji je malo trom i ne kreće se baš mnogo, ali mnogo pametnije je igrao do sada. I mnogo manje grešio pre svega. Pa vidi se da su iskusni. Inače, oni su bili finalisti prošle godine. U finalu su poraženi od United of Manchestera rezultatom 2-0. Inače, da pomenem i to da su zapravo na žrebu nosioci grupa bile tri prvoplasirane ekipe iz prethodnog. Dobro, lopta nije izašao golman, ovo je greška, još jedna, 0-4. Morao je golman ranije da izađe, malo je oklevo, na kraju je dosta nezgodno zakačio igrača Brere, da vidimo da li će da preživi ovo Italijan. Podsećam, imaju samo tri izmene, bit će sve okej. Drugi gol koji postiže po meni Karim Ebo, po ovom zvaničnom semaforu, Vitor Hugo, misterija čoveka. Lepa lopta kroz sredinu i mala neodlučnost. Mislim da je bilo očigledno da centralni bek nema načina da stigne. Kasnije je Jovanović. Vidjet ćemo usporeni snimak cele ove akcije, da. Jedna divna lopta Luigija kroz sredinu. Zdravković je... Mislim da je očekivo da krene Jovanović. Onda je malo usporio. A i on je bio neodlučan. Da. Jedan združeni rad. Evo, tačno se vidi kad je odustao. Jovanović je krenuo pa stao. Sigurno da nije lako ni njemu nakon one greške. I on je mlad golman koji ima svega 22 godine. Međutim, u poslednje vreme stvarno je dosta napredovao. Šteta za njega da ovako započne meč.
Sada loptu ima Nešić koji dodaje Kosti Igiću. Međutim, nema ni on prostora sada trenutno da napravi neku rasliku, pokuša sa dugom loptom, međutim. Pogreši Marketi, fino je iskoristio Tomić, uzeo loptu, čeka loptu na strani Igić, nije stigao da mu doda. Malo duže vuko loptu Tomić sada. Sonko, Luigi, greši Luigi, Igić, nije Igić pardon, nego Kalinović. Pametan faul, lepo se okrenuo, lepo se zagradio, čekao kontakt. Izgleda da će Petković pokušati direktno na gol. Sve do sada što je išlo u gol, Joao Mansur je branio bez problema. I Petković, to usporade. Petković koji je u letošnjem pripremnom meču protiv Slobode, kada smo igrali u Užicama, dao zaista jedan fantastičan gol. Ovo je skoro pa 35 metara. Pokuša da plasira loptu, nije baš bio najuspešniji. Dvostruki strelac u prvom planu i velika, gigantska prednost koju ima Brera protiv Miljakovca. A Brera za sada dosta pametna igra. Prepustili su loptu Miljakovcu, međutim, evo, samo čekaju grešku, evo još jedna u nizu. Pokušaj da se atletski način doda, nije uspeo, lepo iznesena lopta, ali neko leži, neko je povređen, izbacuje loptu Igić, ostaje na travi Nešić. Izgleda da ne može, hajde da sačekamo da ipak dođe lekarska ekipa. Da, ne može. Verovatno će Tanasković ući umesto njega. Jovan Tanasković. Dok mi Manić trebao da se vrati na svoju prirodnu poziciju. Šteta za Nešića koji je onako bio rovit u poslednje vreme. Počeo je, međutim, evidentno da nije mogao da iznese poluvreme. Kobinu Zdravković i Tašić. Dok ne dođe novi igrač, po levoj strani je bio Tomić koji ode sad u sredinu na svoju poziciju. Igić. Bitno istaći da propozicija igra se dvokružno, znači igraće se i revanš u Italiji, u Milanu, kao i sa ostala dva rivala, znači garantovanih šest utakmica. Četiri. Četiri, pardon. Četiri utakmice plus Final Four, polufinale i finale, ako se stigne dotle. Tako je, u grupi je još Skjolde iz Kopenhagena. Zanimljivo da je produkt njihovog kluba su sadašnji reprezentativci Danske, Jusuf Poulsen i Pierre-Emil Højbjerg. Tim koji postoji preko 100 godina, mada eto, bit će više reči o njima naredne srede. Hvala, ohrabrenje. Odlično izlaženje Zdravkovića. Evo sada možda šanse. Zadnji red, daleko je bio ipak Petković da bi stigao. Mora lopta se spusti, to je očigledno. Još jedna lopta kod Čakre. Sigurno da je onaj pogodak iz prvog minuta dosta uticao na tok meča, onda pogotovo kada se dogodila i ona greška Baneta Jovanovića. Šteta. Vrlo lepo Tomić kupi ovo, ali beži mu lopta. Marketi. Ubacivanje Santo Marije.
Na sreće, ova lopta bila netačna, pa je izašla i 16 metara. Ali mnogo, mnogo lako gosti ulaze u šanse. Još jedan Luigi bio odbitak, hvata ovo Branko Jovanović. Mislim da je ovo dobar trenutak za njega, posle svega što se desilo danas. Bilo je dosta malera, zaista. Šteta zbog rezultata jer je publika malo otihnula. Jedan gol bi svakako probudio i njih, a i dao jedan stimulans ekipi. Evo šanse. Fino ubacivanje, Petković ima 1-1, gađa Petković. Kad neće, neće, zaista. Divna akcija, divna lopta, pametno utrčavanje, sve je bilo kako treba i divan napad koji ipak nije donao gol. Ti si najavio, Jovan Tanasković ide na levu stranu, već je prešao Luka Manić na desnu i to su bekovi Miljakovca. Nadamo se do kraja utakmice da neće biti novih povreda. Nadamo se jer mi na klupi više defanzivnih igrača nemamo. Nije uspio da zadrži loptu Kalinović. Možda dobije udarac sa leđa. Čulo se tup. Vraća loptu Renji Aldir. Čeka Sonko na sredini. Lagano. Bez mnogo želje da se ubacuje napred. Postoje neshvatljive s ovim individualnim akcijama, sa držanjem lopte ovako u polupadu, sve vreme osvaja 20-30 metara. Dobro, sad nisu dali loptu za gol ili nisu dali gol, ali gotovo svaki put to se desi. Petković, lepo se snašao. I prekršaj koji pravi Luigi. Pa i tu se vidi iskustvo gostija koje je sigurno već je baš u ovim situacijama gde oni prave pametan faul. Sprečavaju eventualnu opasnost. Sonko, lopte za Breru. Podrška s tribina je i dalje prisutna. Jedan gol Miljakovca, mislim da bi sve ovo nekako pokrenuo i odveo u drugu priču, u drugi žanr. Možda subjektivno delo, ali zaista mislim da je trenutni rezultat previsok. Prekrši napravio Manić. Jeste igra Miljakovca loša, međutim sve je rezultiralo tim lošim početkom. Dobro, treba gledati dobre stvari. Jedan zicer, jedna velika šansa, dva još dobra napada pride, to je ono dobro što je urađeno. Nekoliko dobrih napada. Od toga treba graditi drugo poluvreme i uopšte ambicije za nastavak utakmice. Ne baš najbolji pas. Ali šut sa 16 metara, na mesto je bio Jovanović, druga odbrana za redom, bitna za samopouzdanje, bitna za živce. Lopta je vjerojatno za Tanaskovića samo kada nam uđe u kadar. Petković. Mislim da ovaj deo preskakanje sredine terena nijednom nije donao rezultat. Toliko ne mogu da trče definitivno, jedan i drugi. Pokušao je Ranković. Izbacio je loptu Kardani. Loša procena Tomića. Luigi. Pogrešio je Santo Mariji. Lopta će biti za golmana na gostiju. Poslednjih 5 minuta prvog poluvremena i dalje se juri taj jedan gol. Taj gol koji bi malo popravio stanje, popravio raspoloženje, dao neku nadu da se napadne ozbiljnije u drugom poluvremenu. Tanasković. Marketi. Nonšalantno je ovo odradio. Marketi izgubio loptu. Lepa reakcija sada na sredini. Loš nastavak. Ostaje da leži ovaj Italijan koji je bio u duelu. Italijan Sonko. Koji je dobio udarac i gleda u koleno, a? Ne delo je dobro. Da. Da.
Aleksa Dimitrov u prvom planu. Tako je, mama koji je kao mlađi bio u Teleoptiku, međutim, nažalost, povreda je uticala na to da prestane da se bavi fudbalom. Tačnije, imao je pauzu. Santa Maria Benetti. Uzeo loptu Zdravković. Opet kroz sredinu, opet pogrešno za ovo. Nema preza sudaraca u glavu koje je dobio Reni Aldeir. Previše ishitrenih poteza i nijedna maltenava duga lopta nije prošla. Oporavio se Sonko među vremenu i preuzeo svoju ulogu dirigenta na sredini. Lopta za Marketija. Odlično postavljen reaguje Tanasković. Tomić. I dalje te dugačke lopte su problem. Puno igrača u napadu. Belih neće, ali hoće bek. Lepo je pratio sve ovo Jovanović. Izašao na vreme. Onaj prvi igrač je bio u ofsidu, ali bek se pametno kretao i nastavio do kraja da se kreće Luis Abraham. To je sprečio golman domaćih. Igić. Gosti kombinuju. Evo šanse za Petkovića koji je uzeo loptu, međutim. Ima Sonko noge od 2 metra i ako pogreši popravit će svoju grešku. Izvinjava se Sonko. Lopta za Santa Maria. Luigi. Mislim da će pauza svakako dobro doći našoj ekipi. Mali show program sada po desnoj strani. To je nedostali kod onog gola da neko napravi faul. Tada Zdravković to nije uradio ili koje je trebalo da uradi Nešić. Sada pametna reakcija Rankovića. Zabavlja se Karim Abo. Ostaje loptu Marketi. Izbačena lopta ipak na kraju. Kako tako? Šut. Srećni odbitak. Ofsajd mora da bude. Sudija je prekinuo utakmicu. Pomoćnici Poznanović i Tomić. Verovatno poslednja akcija u prvom poluvremenu Miljakovca. Da vidimo da li nešto može da bude iz nje. Međutim, gosti dobro stoje. Dimitrov vuče loptu. Međutim, nema rešenja. I sada opet jedan pas. Pokušaj. Mnogo, mnogo ishitrenih odluka i... Teško prvo poluvreme, teško na svim nivoima. 4 gola je primila ekipa Miljakovca. Sonko već u drugom minutu. Marketi 16. posle velike greške Jovanovića. I onda Karim Abo 2 gola za redom. 23. 31. Miljakovac u situaciji kada mora da da gol. Jednostavno da bi bio mir u kući pre svega. Ovo je neprijatan poraz u najavi. Ali ima još da se igra. Naviko je Miljakovac da bude outsider u svim mečevima, pa tako će i ovde probati da nekako uzvrati. Bilo je šansi, bilo je par dobrih napada. Namestio je nogu Kalinović i par puta testirao golmana. Imao je veliku šansu i Petković. Nije bilo golova. Biće bolje u nastavku utakmice. Pa, gore ne može. Ok, pauza 10 minuta, pa se vraćamo na stadion Voždovca. Da se sastavi.
Očekujemo drugo poluvreme i nastavak utakmice Miljakovac-Brera. Prvi deo igre je završen sa 0-4. Veliko 15 ima italijanska ekipa. Ja sam definitivno neke stvari potvrdio i bili smo pravo od početka. Znači, sredac dva gola je Karim Aboelata. Došao da zamene brojeva u protokolu pred početak utakmice. Znači, nije dao Viktor Hugo Cruz de Souza dva gola, nego mladi Karim Abo, koji je dao rutinski oba gola, zaista. Kakve promjene očekuješ u igri Miljakovca s obzirom na limitiran broj igrača kojima raspolaže trener Novaković i na brojne povrede koje su onemogućile baš neke velike taktičke varijante, posebno u odbrani? Da li će ići na to da se da gol pa šta bude, ili će malo da se igra opreznije u nastavku utakmice? Šta ti kaže srce, šta ti kaže mozak? Pa ono što je bio neki dogovor, da će svi momci, mislim svi, koliko propozicije nalažu, da će dobiti priliku i da će, naravno, prema se kvalitetu. Ja očekujem da se na terenu skorije vreme pojave braća Vukmirović, kao i drugi brat Dimitrov, Stefan, kao i Nikola Nicović, koji bi možda mogao da malo razmrda napad. Znači, očekuješ da se malo još više baci akcenat na napad i da proba da se da gol i da se nekako na taj način popravi utisak i da se napravi neka razlika u nastavku. Ruku na srce, neračunujući greške i nervozu i dekoncentraciju tokom celog poluvremena, bilo je dobrih perioda igre, možda čak i celih 10-15 minuta kada se izuzmu ti padovi koncentracije. Prvi gol šokantan, ali okej, dobar šut, lepa pozicija, malo je kasnilo pokrivanje. Drugi gol je bio baš šok, baš kao i treći, i to je značajno ubilo. Mislim, drugi gol presekao apsolutno sve, a treći je dokosurio ekipu i pali su skroz psihički, ali okej. Igra se dalje, nema daljih promjena od izlaska Nešića zbog povrede i ulaska Tanaskovića, koji igra po desnoj strani, prešao levo Manić. Ovo je faul. Znači, Jovanović na golu, Zdravković i Tašić centralni bekovi, Manić i Tanasković, Tomić, Ranković, Dimitrov, Igić, Petković i Kalinović, sastav domaćih. Za goste Čakra, Kardani, Brena, Santomari, Luis Abraham, Luigi, Sonko, Reni Aldair, Karim Abo, Francesco Marchetti i Vitor Hugo. Evo jedan šut u gol, rekao bih, da. Probao je, možda malo neočekivao Nikola Tašić, a? Aleksa Dimitrov. Aleksa, pardon. Predalo koje je ovo bilo. Međutim, ono se navikao na neke neobične golove. U jednom prvenstvenom meču postigao je gol direktno iz kornera. Vraća loptu Čakra i to je uradio lepo. Vraća Manić. Stvarno, ako izuzmemo te greške, koje su naravno kardinalne, međutim, bez tih grešaka, stvarno nisu oni sad nešto nadigrali Miljakovac, međutim, eto, greške se skupo plaćaju, pa čak i na ovom nivou takmičenja. Čeka loptu Manić, ona ide preko njega do Igića, možda ova desna strana Manić, Igić može da napravi nešto, samo kad bi bilo više lopti, izgubio je ovde korak Igić. I odgovorio je, uzeo čistu loptu, briljantan start, uzeo loptu Sonku, to je uspeh, ovo je jedan... Ovo je morao biti faul po meni. Neoprezni start, sudija pušta da bude samo out. Još jednu Kalinović. Fina lopta, lepo ubacivanje, ide još Petković. Petković ima najveću šansu za Miljakovac u prvom poluvremenu. Još jedna Kalinović, Kalinović gađa, pogađa. Teška pozicija je bila. Luigi se zabavlja i treba ga kazniti. Petković, faul Petković je sudija svirao. Verovatno je dokačio Sonka, s obzirom koliko je sporo sve to išlo. Da. Evo, stigo je Sonko, sklonio loptu, zakačio ga je Petković. Nisu przi igrači Brere i to nekako malo šteta da nije iskorišćeno. Dosta tromo deluju svaki put, ali brzo misle i to nadoknađuju. Pitanje je šta bi se dešavalo da početak nije bio tako loš. Pa početak, drugi minut gol, 16. minut gol, 23. minut gol, 31. minut gol, zaista... ubijen svaki pokušaj vraćanja u meč. Što se kaže, nisam hteo da baksuziram, ali stvarno mi kada primimo gol veoma loše reagujemo. Nismo ekipa koja još uvek ima taj izgrađen karakter da se vrati u meč. Za sad.
za sada naravno, ali... Neko je povređen izgleda, samo da vidimo šta se desilo. Ide sudija Ignjatović, da, nekoga hvata grč. Legenda kaže da Brera se okuplja za vikend, da se dogovore kako koji igraju, da igraju i da vrlo malo treniraju razočarani lošim rezultatima prethodnih godina. Novi igrač je na teren, podsećam samo tri izmene, Ehart će ući u igru sa brojem 13. E sad samo da vidimo da li umesto igrača koji je na travi ili je neko drugi povređen, Grč sam po sebi ne mora da znači da neko napušta teren. Mada je izmena već spremna. Ali mislim da izmenu pripremio i pre ovog Grča, tako da vidimo sada šta se tačno desio. Da li se neko povredio? Zadnja loža izgleda problem i to za Jonathana Luigija koji je napustio igru. Novi vezni igrač je na terenu. Nema tu nekih baš promjena, samo malo mlađi igrač je ušao, ne toliko korpulentan, ali čini mi se pokretljiviji, mislim, svaka čast Luigiju, ali nije baš pretečao kilometre i kilometre u prvom poluvremenu. Iznosi loptu Zdravković. Ne ide ovi pasovi iz zadnjeg reda, ne ide u celu utakmicu. Sonko, opet mu lopta beži i opet Sonko bar popravlja to što je uradio. Tomić. Tanasković. Nije loša ideja bila uopšte, ali opet suviše blizu Gomanu i suviše po sredini. Ali bilo su trojice igrača Miljakovca u 16 metara, to je dobra stvar. Nismo to baš često viđali do sada na meču. Sigurno da ih je trener malo trgao na poluvremenu. Faul u napadu, opet dobro postavljanje, dobro trčanje. Nekako bolje izgleda ovo drugo poluvreme i malo su popravili i koncentraciju i organizaciju i lepo što su krenuli ovaj meč od nule i da jednostavno ignorišu ovih 0-4 posle prvog poluvremena. Nedostaje gol da se ovo pokrene skroz. Nadamo se da će doći. Za sad stvarno deluje da ide na bolje. Dugačak fori do sebi Petković. Pokušava Viktor Ugo, ali neprecizan pas je to bio. Mislim da je Ehart otišao na levu stranu. Vidjet ćemo posle kako ko izgleda i kako su raspoređeni igrači. Još jedna lopta za Zdravkovića. Aut za plave. Plavo-zelene. Pokušao je Igić. Opet izgubio loptu. Sada već probleme. Dosta prostora i više igrača u napadu. Divna lopta na levo krilo. Offside kojim je bio Luis Abraham. Dobra reakcija sudija. Dobar trenutak. Jako su dekontrolisani. Loše se kretali nazad igrači Miljakovca. Poslane greške. Previše statično delo je Miljakovac. Iako ima posad, sve to izgleda jalovo. Mada i gosti dobro stoje, nemaju neke preke potrebe da se zaleću napred. Ranković na stranu za Igića. Kalinović. Pokušaj spoljnom, nije prošao. Još na rutinske intervencije ide Sonko u svom stilu. Pokušava da ga zaustavi Igić. Zaustavio ga, to je najvažnije, ali se... Nije, sve je okej. Nešto ga boli, ali nadam se će to proći bez problema. Neće proći bez problema. Izmena u ekipi Miljakovca. Igić je završio, nažalost, ovaj meč, a umesto njega Stefan Dimitrov, ti si najavio i drugog brata Dimitrova. I to se događa sada. Moram da priznam da sam više očekivao od Koste Igića, ali malo nije dobio lopte, a onda kad je dobio lopte već je bilo 0-4. Nije baš lako igrati u toj situaciji. Pa vidi se po izrazima lica naših igrača da je nervoza i tekako prisutna. Verovatno ih i to sputalo da pokažu više. Uzeo Sonko loptu još jednom na sredini.
nezavisno dva gola Karima Aboa, samo ko prvo ime u utakmici, zaista izgleda ko Jaja Ture povremeno. Samo treba počne šutira slobodne udarci i to je to. Ture za sirotinju. Da, da, Ture sa AliExpress. Nemoj sirotinju. Ima loptu i distribuire Cardani. Cardani je odigrao velemajstorski. Njegova zasluga za onaj gol, vrlo lep gol, izuzetna. Izneo loptu 70 metara. Svaka čast, gospodinu arhitekti. Loša promjena strane. Petković. Petković ima levo krilo skroz slobodno, čeka da se ubaci Dimitrov. Ide lopta desno za Kalinovića. Skroz su sporili napad, bila je bolja. Pozicija krade, ovo ide napred Ranković. Odguro je, vrlo lepo je odguro Kardanija. Šutiro je Tanasković. Evo šanse. Evo šanse, evo gola. Najzad gol, 1-4, 55. minut i Petković je dao gol za Miljakovac. Najzad dobar napad i bez obzira što je bilo više opcija svaki put, na kraju su bili uporni i najzad ide lopta u mrežu. Ja stvarno mislim da je gol bio potreban da Miljakovac najzad počne da igra konkretnije u napadu i verujem da je ovo prvi od, ne jedini gol koji će danas dati. Petkovićev gol, imaju onu veliku šansu, šutirao je pored gola i ovoga puta bio je precizan. Veoma, veoma važan gol za samopouzdanje. Uporan je bio Ranković, nije odustao, onda Tanasković je udarac i sve je lepo pratio i poslao loptu u mrežu Petković. Međutim, zaista dobro, velike zasluge ima i Ranković koji se fantastično izborio. Nije odustao, dva duela je dobio koji su bila 50-50 i oba puta izgledalo sa protivnici bliže lopti, on tako nije mislio, hvala Bogu i evo gola. Da li ima još neka izmena sada? Čekamo da vidimo šta se događa. Kao da je ušao još neko, kao da je ušao Vittorio Manci iz broja 14, možda sam ga video, možda nisam, sad čekat ćemo malo to da vidimo. Mislim da ima novog igrača Brera na sredini. Lepo! Kombinacija Dimitrova. Netačan na kraju centar šut, ali pritisak Miljakovca i ome ide i podrška s tribine i sve je nekako oživelo. Dobar aut. Nema faula. Odlično oduzeta lopta Tomića. Pokušaj Kalinović. I onda opet ovaj čovek se pojavljaju i odnosi loptu. Samo sad paziti na tranziciju, jednostavno da dozvoliti protok lopte i praviti faul čim je to moguće, sad je to zaista neophodno. A i ono što je realno je da će goste stići umor jer oni imaju vrlo malo izmena. Zaustavljen je bio Ehart koji igra po desnoj strani. Evo još jedne izmene, s brojem 14, Uroš Vukmirović. Samo da vidimo umjesto koga ulazi, umjesto Alekse Dimitrova. Gde će Vukmirović kao desetka, gde će igrati? Vukmirović je na krilo. Na krilo. Manić. Vukmirović koji je najbrži igrač naše ekipe, međutim, nedostaje mu čvrstine. Malo dekoncentracija, ovo je morala da bude tačnija lopta. Sonko na sredini. Odličan, odličan Tomić. Velemajsterski uzima drugi put loptu na sredini za redom. Tomić, sad je vreme za pas. Dobro je bilo. Petković, ovo je faul. Ovo je faul i za žuti karton. Malo je Sonko bio iznerviran što mu je malo preuzeo loptu Tomić u duelu i dobit će žuti karton Osman Sonko. Malo su sada nervozni igrači. Brere igra pametnije, igra čvršće, igra
agresivnije ekipa Miljkovci, to malo nervira sada Italijane, to je dobra stvar. Pa tek kada vidimo sad ovaj period dobre igre, shvatimo koliko je zapravo, eto, koliko smo bez veze primili te golove i da je sve moglo da ode u sasvim drugom smeru, ali šta bi bilo kad bi bilo. Vasilij, mladci dečko, 4-0 je najnezgodniji rezultat, da ti kažem ja. Znači, 1-4, to je ništa. Petković ima loptu, gledali smo par dosta loših pokušaja i slobodnih udaraca, vreme je da se to promeni, pored njega je i Filip Ranković. Ranković levom, lopta je prešla preko noge, nažalost, ode. Samo da ne treba. Šteta što ovo bolje nije selo, jeste bilo daleko, ali dosta čudno namješten živi zid. A opet da je bila malo slabija, možda bi je neko istigao. Baš je prešla preko prsti i otišla totalno nekontrolisano. Sviđa mi se kako je Tomić uneo agresivnost, kako je povukao ceo tim za sobom i sada nekako dobijaju se svi duveli za redom. Tako, evo opet Tomića. Inače za ovoga Miljakovački Sesk, pa Bregas, tako da... Ja sam odmah video da imam vezu s čovekom, tako da, da. Tanasković. Jako sam dobro sračeno, još jedna izmena je ostala za Breru. Bez potrebe se opet preskače, ali aut će biti za Miljakovac. Ekart na desnom krilu, desnom beku, to smo već videli. Loptu je dobio Manić. Dimitrov. Brze noge sada Italijana. Pokušava Vitor Hugo, gubi loptu na sredini još jednom, pa Manić. Tomić, opet se lepo zagradio, loš je bio prijem lopte, nije izvukao faul ovoga puta. Vraćujemo kao što je on uzeo loptu, zaista bilo je agresivno, nije bio faul. Ovo bi trebalo da bude offside, nikud u ta zastavica, ide lopta pored gola. Malo me plaša ove offside zamke, ali mislim da je bilo neke koordinacije ovoga puta i lepo je izašao Tašić na vreme. Sad malo umor deluje na razne odluke koje se donose na terenu. Završena je sezona i u Srbiji, u Italiji, malo treba imati razumevanje i za to i uslovi u kojima se igra su, ovo nije Katar zaista. Pa da neki kažu da jeste. Zdravković. Manić, s prve Petković, otišao na desnu stranu Dimitrov i Petković, vrlo lepo. Petković. Šteta što nije bio bolji centar šut od ovoga, Petković ipak će biti lopta za Breru. Mislim da bi eventualno još jedan gol stvarno dobrano uzdrmao goste koji su i ovako su povučeni. Mislim da bi im ušla voda u uši. Prednost jeste prevelika, ali opet dešavalo se i veća čuda. Imao plan za završnicu, da se da gol sada, onda uđe Nicović Žigić i vrati ovaj rezultat na 4-4, reci. Tako je, Nicović. Mislim da bi mogao da donese razliku. Inače, zanimljivo, sanjao je da daje gol Rabonom, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ne mora, ne mora. Imam probleme s Rabonom. Petković je dobio žuti karton zbog ovog starta malo pre, jeste pokupio protivnika. Vraća loptu u igru Joao Mansur. Dobio drugo poluvreme Miljakovac za sada 1-0. Samo da se nastavi ovako. Greši Zdravković, da. Ovo je sad problem, Vitor Hugo, Vitor Hugo, kakva bomba! 1-5! Opet poklona, a poklone su sve prihvatili igrači Brere i ovaj je pocepana mreža. Kakav gol, najlepši gol danas i neodbranjivo zaista. Ja mislim da ni ja, ni Jovanović ovo loptu nije ni video kako je otišla. Zaista fantastičan udarac. Briljantan, ali opet poklon, opet lopta koja je ostala, koja je dodata i onda, ovo je Karim Aba, ovo je njegov treći gol, hat-trick je dao.
malo su iznervirali sad igrače Brere sa nekim potezima i odgovor je došao. Posle najboljeg perioda, dobrih 15 minuta, odlična igra Miljakovca. Ovo je 63. minut. Šteta. Ali treba podsjetiti još jednom, ovo je odbrana koja je sklopljena za ovu utakmicu sa puno igrača koji igra van svojih pozicija, jednostavno previše povređenih igrača odbrane i nije baš lako. Prinudna rešenja. Pitanje da li je moglo bolje, međutim... Mada, mislim da je ovo kako jeste. Evo, lopta za Dimitrova, Dimitrov, šteta što se okliznuo. Zaista nas neće. Šteta. Pre toga opet jedna lepa oduzeta lopta na sredini i lep pas Tomića napred, ali kiša je padala, klizovo je i tako je kako je. Petković. Dobro, sad već ima, čini mi se, četiri vrlo raspoložene igrače u drugom poluvremenu i to već mnogo drugačije izgleda sa ovim izmenama, to je potpuno drugačiji tim. Međutim, zaista sve ovo izgleda prelako kada gosti oduzmu loptu, zaista mnogo lako ulaze. Neko je povređen, da, ostala mu je noga i ovo nije izgledalo lepo, mislim da je Zdravković u pitanju, da vidimo šta se desilo. Nadam se su opet samo grčevi, da, grčevi, super. Evo, najzad pogledaj na tribine, na navijače koji su herojski došli po ovako vremenu da bodre svoj tim i... Uz gosti iz Italije prave ambijent, odgovarajući trofeju Fenix i debiju Miljakovca u Evropi. Kako god da se završi ovaj meč, svakako istorijska noć za nas. I velika je čast i privilegija i zahvalni smo pre svega i Jovanu Simiću koji je alfa i omega naše kluba što je nam omogućio da sve ovo doživimo. Mi koji smo realno amateri, imat ćemo i ta evropska gostovanja. Vratit će loptu u igru Tomić. Vratit će i sebe u igru. Samo da se stvore uslovi za to. Ok, vraća lopta igračima Brere, a Tomić čini mi se da je u stanju bar neko vreme da igra. Šteta, bilo bi dosta loše da ne može da nastavi utakmicu. Ali njegova igra u drugom poluvremenu napravila i taj preokret što se tiče Miljakovca. Tomić. Šteta, opet prejaka lopta. Vukmirović po levoj strani od kada je ušao u igru, a Stefan Dimitrov po desnom krilu. Nova izmena, pomenuli smo već taj adut koji se čuva za kasnije, Nikola Nicović, sada čini mi se zbog ovih povreda malo će ranije biti gurnut u vatru. A teren je napustio Nikola Kalinović. Tako je, Kalinović koji je inače već izašao kao veliki pobednik pre dve godine kada je pobedio tumor. Postojala je realna opasnost da ostane paralizovana, evo, samo dve godine kasnije on je na terenu i zaista jedan sjajan momak. I danas odigrao sasvim korektno, s nekoliko baš lepih poteza. Šteta što se nije nagradio, zaista je malo falilo u nekim situacijama. Vukmirović ima prostora napred, nema potrebe da se daje koska ovde Tomiću. Fino rešenje na sredini. Ide lopta u 16, interveniš, izbacuje Brena. Tomić. Nije za sada uspio da aktivira Novaković, oba nova krila, ni Vukmirovića, ni Dimitrova. Čini mi se i dalje se navikavaju na to što se desilo na terenu i za sada ništa od promjena krilnih igrača. Ali zaista, meni je fascinantno i zaista dugo nisam vidio da je ekipa koja vodi ovoliko ubedljiva, da maltene nije prešla polovinu terena dobrih 20-ak minuta. Dobro, ekonomišu snagom, znaju da su limitirani s izmenama i igraju pametno. Mislim da to iskustvo koje imaju je veliki jadan danas bio od prvog minuta. Ne troši se snaga tamo gde ne treba.
pitom ta taktika čekati protivnika da pogreši, danas je bilo dosta uspešno, protivnik je više puta pogrešio. Gosti je prednost sudija, Petković išao oštro, opet ima ranjenih na terenu posle ovog starta Petkovića. Šta je mali problem? Petković ima žuti karton, da vidimo samo da li će sudija da sankcioniša ovo. Ovo nije bilo baš ni fino, ni sportski. Filip Ranković u planu nekoliko, u prvom planu nekoliko puta, bit će lopta za Breru. Evo sada Ranković je oduzeo loptu. Fino je stao Ranković. Vratio nazad Dimitrovu. Dimitrov, Stefan Dimitrov. Čak i nije bilo toliko loše. Videlo se da ide pod loptu. Ali lopta je dalje u igri. Stigo je Tanasković. Tanasković, lepa finta. Izbacio je ovo, malo trapovo, ali izbacio je Kardani. Šteta. Opet je nedostala bolja završna lopta. Videli smo hiljadu punta da Sonko odbija loptu kao da je od kamena, onda stigne i popravi i izvuče faul. Još jedan žuti karton. Mašina Sonko, kako ga je oborio Manić, svaka čast zaista, i pon za njega. nije sve jedno u ovoj situaciji. Sve u svemu pametan faul. Jedno je sigurno, to je da će naš trener imati itekako posla kada je u pitanju analiza meča. Dobro, treba u kratkom roku oporaviti tim posle ovog zaista iskustva koje je bitno, koje je istorijsko i izuzetno naporno za utakmicu sa Dancima. Sledeća nedelja, sreda. Tako beše. Tako je, u sredu isti termin, isto mesto. 20 časova, direktna prenos sa Sport klubu. Marko Vlahović, Partizan će ga ustupiti iz Euroligi za utakmicu Fenix trofeja. Eto, toliko je ovo bitno. Dobro, intervencija na vreme, izlazak, lopta u autu. Igraju sada igrači odbrane pre svega na iskustvo i na autopilotu, jako umorni svi, definitivno. Zato bi trebalo aktivirati nove igrače krila pre svega, da malo rasterete igrače odbrane. Evo Tomića koji će dati maksimum da izdrži do kraja na terenu, jer bez njega to baš neće ići. Lopta je kod Tomića, koji kombinuje sa Tašićem, međutim, sporo to izgleda, prilično su gosti povučeni. Ranković, dobar dupli pas. Vukmirović lepo, pokušao iz prve. Pokušao Nicović iz prve, ali opet treba imati u vidu to da je puno igrača umorno i da to baš ne uspeva nikad su odborni svi. Lepo kroz sredinu saradnja, malo previše igrača Miljkovca na jedno mesto, ali sačuvana lopta. Opet lizanje tamo kada ne treba. Ide i uzima loptu Manić. Ima loptu Dimitrov, lepa lopta Zicer i drugi gol i ovo je gol. Evo ga! Kao što sam ga priznao, Nica gol. Nicović je dao gol za 2-5, 74. minut. Veliki posao Manića koji je jednu loptu 50-50 rizikao, dobio udarac i uzeo i odličan centaršut i Nicović je samo loptu poslao preko linije. Nije Rabona, ali... Pa da je pokušao Rabona u ovoj poziciji, zaista. Evo ga kako je uzeo loptu Manić i asistencija Stefana Dimitrova i gol Nicovića. Dva gola na debiju u Evropi, sasvim lepo. Zaustavio je sada Manić Karima Aboa.
prva zvezda ove utakmice u Sonka. Tri gola je postigao danas i jedan talenat. Kućić i dalje, već, kakav ovde je korner, da li je živ Jovanović. Jedan piksijevski korner. Jovanović je okej, recimo, ali vrlo nezgodna lopta. Malo i vetar to nosi, ali jedna baš neprijatnost. Meni je izgledalo kao da je pomerio gol. Da, da. Evo, gledamo, stativa. Malo je ovde i Ranković bio zbunjena i mi smo, zaista lopta je išla dosta čudno. Tomić. Nokaut Nicovića Sonku. Agresivno sada svi, evo, uzvratni prekršaj na travi Ranković. Još 15-ak minuta igra se na stadionu Voždovca. Prvo kolo trofeja Feniks za Miljakovac. I idemo na treći gol. Što da ne, prekršaj u zoni šuta. Petković je izvukao to. Evo je četvrtica koju sam ja video u snovima. Zaista je ušao u igru Vittorio Manci tada. Minus šest, ali vidim. Odličan Petković. Uporan, tvrdoglav i na kraju dođe do lopte bez obzira na udarce. Čak i malo bliže od svih ranijih pokušaja koji su bili sa to, 35 i više metara. Sonko opet povređen. Ne može više Sonko. Znači, ostaje još jedan igrač, ostaje Ricardo Leonetto. I sad, što je problem po mojoj evidenciji? On je rezervni golman. Vidjet ćemo ovu situaciju kako će da se rasplete. Da. Savetuju Sonku da ne izlazi pametno skroz. Italijani moraju da doprinesu ovome da se reši. Kažem, problem je zato što igrali bi se igrače manje do kraja utakmice, ali nemaju dovoljno igrača na klupi zbog tih birokratsko naivnih problema koji su sami sebi napravili. Pa da vidimo prvo da li mogu da ožive Sonka, to je plan. To su i naši doktori da mu pomognu, Jovana Maričić i Bojan Vasilev. Jovana koja inače radi kao doktor IMT-a, koji je lider u prvoj ligi Srbije, osvojili su jesenju titulu. Da sam ja igrao za IMT, krajem 80. Vidiš što je mali svet? Strašna generacija je bila. Malo me čudi što je Dimitrov uzeo loptu, vidjet ćemo šta je u planu. Šutira Dimitrov. Mislim da cijela ideja je da ide lopta u gol, s obzirom da nisu ni testirali za ovakve situacije. Mansura bez problema je ovo uhvatio. Ali bar je neko pogodio okvir gola iz slobodnog udarca i to je jedan napredak. Tomić. Sonko je tu sa strane. Lepo sada spušta ovo Nicović, lopta za Rankovića. Imam utisak da je samo naša ekipa klizala. Evo ga Nicović, šteta. Loš prijem. Pritisak Miljakovca. Dimitrov. Lepo rešenje, prihvata loptu Petković. Petković je neko vreme igra na poziciji desetke sada i čeka loptu odmah iza Nicovića i distribuira je levo-desno i vrlo se lepo snalazi, bez obzira što je 78. minut. Tomić. Tanasković. Nije bilo loše, intervenisao je Kardani. Kako se samo zagradio sada Vitor Ugo i ide napred. Zaista deluje fizički nadmoćno. Vrlo malo im je potrebno da se prebace na našu polovinu. Čeka loptu Marketi iza. Lepo, skupljeno na vreme, napravljen backup i odradio je svoj posao Zdravković, lopta za golmana. Vraća se Sonko, kažem, ima problema, ostaje još rezervni golman, neće ući igru svakako.
Tako da sada sa trećinom Sonka igraju, ali 10 igrača je u polju. Ta dvojica igrača koji danas nisu u protokolu, koji nisu mogli da doputuju u Beograd, su obojica starteri, bitni igrači, to jeste Maler, ovo je katastrofa. Nema ofsajda, stali su apsolutno svi, ali sva sreća u Mordelu i na igrače. I na igrače Brere, Marketi je imao šansu za 6-2, ali nije iskoristio. Dobro kretanje Jovanović, evo u ovoj situaciji nastavio da se kreće, izašao i pratio, tako da i on je ovde pomogao da ovo ne bude zicer. Izmena u domaćem timu. Miloš Vukmirović ulazi. Izašao je Nikola Tašić. Znači, Miloš Vukmirović i Uroš Vukmirović su u igri. S obzirom da više nema defanzivaca, ko će biti u odbrani osim Zdravkovića? Pa, Vukmirović. Mislim da neće biti promjena u formaciji. Vukmirović će na Tašićevo mesto. Vukmirović koji je takođe defanzivni vezni. I evo ga na svom mestu. Tanasković. Pogreši Vukmirović. Sonko. Neće mnogo da Sonko rizikuje. Mada vrlo verovatno da je... Tomić se vratio nazad. Tomić se vratio nazad u paru sa Zdravkovićem. To je rešenje. Vukmirović je otišao na Tomićevo mesto. Koliko sam ja to video. Eno ga Tomić nazad. Tanasković. Umoran je Tomić, sasvim sigurno, i ovo je, čini mi se, za njega prilika da malo dođe do daha. Onih 20 minuta na početku drugog poluvremena iscrpilo bi svakoga, zaista. Sve lopte je uzeo na sredini i presekao sve napade i organizovao sve napade. Zdravković. Previše ovakvih grešaka Zdravkovića. Danas iznosi loptu Marketi, ali evo truda Vukmirovića. Ili Dimitrova, ko je bio? Dimitrov. Mada rekao bih da je razlog ovolikih kardinalnih grešaka sigurno onaj početak meča koji je bio takav kakav jeste. I vidi se i po izrazima lica mojih saigrača da stvarno na njima nije sve jedno, vidljiva je nervoza. Viktor Ugo, prilika za šut. Opet su malo stali igrači, vrlo slabo se vraćaju igrači Miljakovca u odbranu i za malo to bude kažnjeno još jednom. Malo se lakše igra sa Nicovićem u napadu, on je taj na koga lopta ide, on ih spušta levo-desno i nekako se bolje postavlja napad u toj situaciji i sa Petkovićem odmah iza njega koji te lopte skuplja i distribuira. Upravo tako, šteta za Nicovića koji je imao tešku povredu i koji trenutno nije u stanju više da doprinese kad je u pitanju minutaža, ali zaista vidljiv je napredak u igri kada je on na terenu. Zdravković, ono što jeste problem da Tomić uglavnom statira sada, otkad se prebacio nazad, to nije baš dobro. Sad jedan pokušaj, međutim, bit će out. Zaustavljen Dimitrov. Evo ga Nicović, Ranković, pored dvojice, nije mogao. Izbacio loptu Brena. Viš, si promašio loptu Nicović. Nije konera, nije. Ranković, pardon. Dobro, bar se dolazi brže do šuta i završavaju se napadi udarcem. Šteta što ovo nije zakačilo defanzivca. Baš je bilo stvorena situacija za jedan korner. I da je malo više zahvatio unutrašnju. Lepo bi išlo. Nije stiklo skroz da je poklopi da se okrene do kraja, šteta. Lepo je sve uradio, ali... Nije lako. Ako ništa drugo, šteta što bar duže vremena nismo bili rezultatski konkurentni.
Dobro, prva utakmica bit će bolje protiv Danaca. Mislim da bi atmosfera bila dosta bolja i... Vrati je loptu Stefan Dimitrov. Odlično su odigrali odbrani sada. Igrači Brere i videli ste, vratio se strelac, tri gola je uzeo ovu loptu praktično. Stravković povukao se i lepo pokupio loptu. Ranković na sredini, koji dosta ovih lopti preuzeo sad na sebe da pomaže odbrani i radi veliki posao, otkad je morao da se povuče nazad Tomić. Tanasković. Pa iako je Argentina danas mogla da izgubi, može i Miljakovac. Što da ne? Čuva loptu Marketi, a će biti za Bele. Taj koji je smislio zlatni brojevi na beli dres, taj zaslužuje svaku osudu, kao da je dizajnirano garnituru dresa reprezentacije Srbije, ono drugo da se ništa ne vidi zaista. Ali dobro, svi su danas dizajneri. Šta da se radi? Lopta jaka za Dimitrova. Inače, Brera, čije su klupske boje iste kao i naše, jeste, međutim, to je mali problem. Ovo im je gostujuća garnitura. Danas nose štucne zelene sa crnim vrhom, tako da bar tako su odužili svoje klupske boje. Ali jeste, se potrebi baš dva kluba da igraju sa istim klupskim bojama, baš zanimljivo. I to atipičnim. Nisu baš boje koje se viđaju svaki dan. Vratit će loptu u igru Luka Cardani. Izvoj je out daleko Luis Abraham i ostaje lopta i dalje belima. Još jedna izmena u našem taboru. Ne, to je taj igrač koji je ostao. Da vidimo sad šta će da se desi. Učinilo mi se, jer je... Izlazi golman na kraju, ali nije mi baš jasno zbog čega. I dalje ima Sonka koji ne može da stoji. Ali to je taj treći na klupi Brere, tako da Ricardo Leoneto ulazi u igru. Možda je deal da svi treba da igraju, baš kao što je plan bio i za Miljakova. Svi koji su u protokolu će dobiti šansu koliko to je moguće pravilima. A to je pet izmena, tako da... Svi koji su doputovali u ekspediciji Brere su dobili priliku i da igraju. Dobro. Niko nije pratio ovu akciju. Bilo bi previše. Da. Ostaje loptu Marketi. Uzeo je Manci. Dobar napad i vrlo, vrlo zanimljiv pokušaj. Nije ušla lopta u gol, na sreću. Pokušaj Manci. Opet niko nije pratio nikoga, ni Ehrata, ni Mancija i... Dobro je se ovo završilo kako je moglo da bude. Videli smo dosta golova, a moglo je da ih bude bar još toliko. Da. Vratio loptu Ranković, pa Dimitrov. Opet je pao tempo značajno i mislim da su iscrpljeni zaista maksimalno. Jedni i drugi. Pa peti gol Brere, mislim da je presekao stvari. Dosta prostora po desnoj strani. Čekamo Nicovića. Nicović genijalna lopta glavom. Šut. Šteta što Petković nije imao malo više koncentracije. Divna lopta koju je poslao Nicović. I lepo je sve uradio i Petković, ali kad neće, neće. Druga velika šansa koju je Petković danas propustio. Kakav centar šut Nicović.
dobio nekotičan udarac u lice, čini mi se, od Bukirovića. Da vidimo da li je to nešto ozbiljnije. Nije izgledalo, moram da priznam. Da, ustaće Vitor Ugo. Lepa prilika je bila za 3-5, zaista. To bi totalno, čini mi se, popravilo utisak. I sada je skroz okej utisak. Nije lepo primiti 5 golova, ali dati 2 je lep odgovor. A još ima da se igra. Petković. Za prvu evropsku utakmicu više nego dobro. Arasković je izblokiran, sudija pokazuje na belu tačku. Ja zaista mrzim ove situacije, ovakav igrač ovako blizu i svaka zemlja, svaka liga to tumači. Iskreno mislim da ovo niti je bilo namere, još je okretao, držao ruke na leđima, ovo ne sme da bude penal nigde, nikada, ni u jednoj zemlji, ali dobro. Nema veze sada. Jordan Ignjatović je pokazao na belu tačku, a Filip Ranković uzima zalet. 90. minut. Nema VAR sobe da nam kaže šta se desilo, nažalost. Ranković i rezervni gol. Ranković rutinski za 3-5. Ovo je već jedan lep rezultat i lepa nada za ono što će slediti dalje, a to je još jedan meč kod kuće sledeće nedelje. Bara se pripremi za gostovanje na proleće koje očekuju ekipu Miljakovca. Ima dovoljno vremena. Mnogo ovo znači, pre svega u tom psihološkom smislu. I odlični Granković u drugom poluvremenu. A opet sad kad pogledamo, velika žal za tim prvim poluvremenom, ali šta da se radi? Svakako utisak je popravljen. Pazi, za utakmicu amaterskih timova u Evropi, 8 golova na ovakvom zimskom vremenu, uz onaj pljuse koji je bio, ovo je preko svih očekivanja, greške se događaju i događat će se. Ne znamo koliko se igra u nadoknadi, vraća loptu brzo u igru, Manić. Pirović. Pa da nije bilo ovog penala, nadoknade možda ne bi ni bilo. Ovako možda dobijemo domaćinskih još nekoliko minuta. Mislim da sudija još jednom pokaže na belu tačku, onako nešto da izmisli. Dosta je jedan poklon. I onako je Miljakova za nas poklanjao baš i levom i desnom rukom protivniku šanse 100%, tako da bili su domaćini najbolji. Dimitrov. Igranje rukom je svirano Nicoviću. Jeste, ostala mu je ruka. Još jednom Kardani. Ugo. Pokušao je da se opet igra Karim Abo. Uzeo loptu Zdravković, greši Zdravković. Vitor Ugo, neprecizno. Treći minut nadoknade. Out je za Bele. Da damo još jedan gol, pa da onda bude prava ova mundijalska nadoknada od jedno 15-ak minuta, ne bi bilo loše. Vratila Pekrat u igru. Opet dobro postavljeni domaći, je uzeta lopta, na brzinu pokuša da se nešto uradi, gradi ovo Kardani. Elegantna igra, jedan od najstarijih na terenu, ali igra da se minimum potroši, a sve uradio pametno danas i napravio ono akciju za gol. Tanasković uspio da prođe, nema nikoga baš, svi su ostali to ispred.
lopte kod Lionetija. Ne bi smelo da ovo ne bude ofsajd, ajde da vidimo do kraja akciju, šut, ništa, samo gol out. Hrabre sa klupe, hrabre sa tribina igrača da se ide po još jedan gol, ali opet ne znamo nažalost koliko se igra nadoknadi, ne bi smelo da bude više od 5 minuta, s obzirom koliko je prekida i izmena bilo. A i golova. Vukmirović. Pa Tomić. Pa još minut, eventualno dva. Dobro, dobro, tvoja interesovanja i želje su jasne. Tomić. Kardani. Izgledalo kada je rukom odbio loptu. Uze loptu Stefan Dimitrov, pa iz prve je probao. Dosta teška pozicija. Da se kontroliše uopšte lopta, probao je Tanasković. To bi verovatno bilo to. Prvom planu sudije Jordan Ignjatović, a vraća loptu Lionetti i završeno je prvo predstavljanje Miljakovca u Evropi u trofeju Phoenix. Izgubili su radnička klasa, izgubili su utakmicu rezultatom 2-5, 3-5, 3-5, 3-5, da ne uzmem. I odigrali jedno odlično drugo poluvreme, posle svih šokova koji su se dogodili u prvi 40 minuta, značajno popravili utisak, pokazali da mogu, pokazali su u stanju, samo da ta trema prođe, valjda je ovaj meč bio taj, da se pusti i da se igra dalje. Strelci Sonko u drugom, Marketi u 16. Karim Abu u 23. 31. i 63. A Petković i Nicović, Petković 45. i Nicović 74. za Ranković, i Ranković sa bele tačke u 90. minutu za konačni rezultat. Neka tvoja generalna ocena na kraju, jesi popravio raspoloženje i utisak? Pa, utisak je svakako popravljena što se tiče samog rezultata. Rekli smo kako god da bude, naravno nadali smo se pobedi, međutim mislim da treba da budemo zadovoljni i ponosni. Mislim da su momci, iako je bilo grešaka, dali se sve od sebe, vidjelo se po njima, bilo je borbe. Neki drugi put će se to vrednovati više i nadamo se već sledeću sredu. Znači, mi najavljamo utakmicu drugog kola, sledeća sreda, direktno prenos sa Sport klubu, dolazi u gosti danski Skjold i prilika da se sve dobro iz drugog poluvremena još unapredi na 90 minuta, da se ne prave kardinalne greške u prvom, drugom i trećem minuti, da se igra dalje. Vasilij Dedejić je bio stručni konsultant, fudbaler Miljakovca, hvala što ste bili sa nama i za 7 dana opet gledamo Miljakovac u Evropi.